Sadnjom sadnica smrče u dvorištu vrtića Lane, defileom i slanjem poruka javnosti, predškolska ustanova Čikajova Zmaj zaokružila je učešće u međunarodnom projektu klimatske promene, koji je finansijski podržalo 16 ministarstava obrazovanja zemalja Evrope, Azije, Amerike. Projekat je realizovala starija vaspitna grupa skraćenog boravka vrtića Lane uz podršku svog vaspitača Ane Madić, roditelja dece, stručnih saradnika, rukovodstva ustanove. Glavni akteri projekta bili su Više nego radi da sa nama podele iskustva i znanja sticana prethodnih nedelja. Da čuvamo prirodu. Dalje? Šta još? I sadimo sveće, sve radimo. Vozimo bicikle, skupljamo plastične flaše, smeće, je li tako? Da. Dobro, sam dobro i ja zapamtila, je li tako? Da. Mi smo pravili džipove, skupljali opad i sadili sveće i pišali smo poruke jednom drugom. Dobro. Jesi se lepo družila sa svojim drugarima? Jesi puno toga naučila? Jesam. O tome koliko je ova globalna tema aktuelna govori i podatak da su projekat podržale i velike TV stanice, BBC, CNN, Nacionalna geografija, odnosno 45 televizijskih stanica širom sveta. Naša deca su puno naučila tokom ovog projekta i mi sami tokom realizacije, jer smo zajedno sa njima učili. Mi smo imali saradnju sa Rumunijom, sa Severnom Makedonijom i Brazilom. Imali smo video poziv gde su deca zajedno mogle da učestvuju i da imaju međusobnu interakciju. Oni su razmenjivali neke sadržaje šta su oni tamo radili u njihovim zemljama, šta smo mi ovde, pa smo delili te sadržaje zajedno. Projektne aktivnosti bile su raznovrsne i sadržajne i prilagođene uzrastu dece i tako koncipirane da ona sama dolaze do zaključaka. Jedna od centralnih bila je učešće ove male, ali odabrane ekipe u Noći istraživača. Tako smo mi preko naših aktivnosti pokušali na jedan kreativan način da pokažemo svetu da se pridružimo ovoj akciji i pomognemo našoj planeti. Direktorka predškolske ustanove Čikajova Zmaj Olivera Vukovojac ističe da je velika čast što je ustanova učestvovala u ovom projektu koji je realizovan u 135 zemalja sveta. Vrlo je, kažem, značajno za nas kao i ustanovu koja jeste eko ustanova, sve se to vrlo lepo uklopilo u aktivnosti koje mi već duže vreme realizujemo. Inicijativa je potekla od vaspitača skraćenog boravka, tako da uključili su se i roditelji i praktično eto širimo ideju o tome da treba podizati, kažem, svest o značaju svih ekoloških aktivnosti, o tome koliko treba čuvati planetu, kako čuvati planetu i da o njoj treba svi zajedno da brinemo. Punu podršku projektu dalo je i šumsko gazdinstvo javnog preduzeća Srbija šume donacijom sadnica koje sada krase dvorište vrtića Lane. Samo su dva uslova za očuvanje, odnosno smanjenje uticaja klimatskih promjena. Jedna je štetna emisija gasova, a druga je povećanje površina pod zelenilom, prvenstveno pod šumom. To su ti neki prvi koraci gde oni imaju ta svoje prva saznanja, gde se uče šta je dobro, šta je loše. Đorđević dodaje da je ekologija posljednjih godina postala globalna tema broj 1 i da su na terenu sve vidljiviji pomaci u svim segmentima zaštite životne sredine. U tom smeru treba nastaviti jer je kuća svih nas samo jedna.